Pozdrav moj dragi radnici svetlosti. Pre nego što počnem, želim samo da kažem svima da se izvinem, znači koji ste mi slali, vidim da mi je inbox full on pretrpan i želim svima vama da se izvinem što ste čekali, ako možda znači neko je čekao komentar ili video ili odgovor ili bilo šta. Ovih dana smo imali neka događanja ovako u porodici. Ivanova majka je preminula pre neki dan i tako da smo imali oko toga, znate već kako to sve ide, ali evo danas se vraćam back on track sa novim videima i još uvijek smo onako svi potrešeni, u smislu da ono niko ne očekuje, ali eto, dolazimo sebi i sve ok. Ivan je dobro. Tako da, to je to. Eto, znači, zbog toga me nije bilo. Druga stvar koju hoću da kažem, ovde je toplo, je da je YouTube, kao što sam napisala i na Face-u, znači, YouTube je, ne znam, uveo je neki novi trip sa komentarima, tako da, kao što sam napisala, svi oni koji nemaju Google Plus neka ga aktiviraju, zato što se sada YouTube komentari komentarišu i odgovaraju, znači ona opcija reply samo na one članove Google Plusa, znači oni koji imaju Google Plus stranicu. Ako imate samo YouTube kanal, onda nemam onu opciju dole za direktni reply, znači nećete dobiti obaveštenje. I to je to. Mislim, ja mogu da odgovorim, ali onda morate da tražite u komentarima, znači ponovo da učitate video. Tako da aktivirajte to. Svako ko ima Gmail, YouTube kanal, svako može da ima, znači Google Plus, vrlo je jednostavno. Ok, kad sam sve ovo sad izdeklamovala, možemo da krenemo. Kaže ovako, prvi mail, Kristina. Ćao Vina, volao bih da nešto ispričaš o osmehu i njegovom značaju. Želim da budem nasmena osoba, a često to zaboravim. I pravi sam namćar i time odbijam ljude oko sebe. Hvala. By the way, željno čekam da daš prilog za neke serije i filmove. Ok, pozdrav za tebe, hvala ti što si se javila. Pa ovako, znaš kako, u mom iskustvu, znači u mom životu, obično ljudi koji su namćor, ono kao ozbiljni, preozbiljni, nemaju tu tendenciju da se smeju, šta znam. Ja sam imala takvo iskustvo da to uopšte nisu loši ljudi, niti bilo šta, ono da nešto fali s njima, nego jedna jedina stvar ih sprečava, znači možda sad greši, možda to nije slučaj za tebe, ali ono, kažem ti što je moje iskustvo, jel? Jedini razlog koji ih sprečava jeste da stalno imaju tu naviku i trude se da nemaju nikakvu grešku, da ne urade nešto, da ne pogreše. Znači da sve u njihovom životu što rade i kako razgovaraju sa ljudima i odnosi, da sve bude onako savršeno, bez greške, što manje grešaka, jer greška je nešto ultra loše. I onda se oni tako nekako, stalno su ozbiljni, koncentrisani, znaš, fokusirani, znaš, onako, i onda to prosto ih čini da drugim ljudima koji ih recimo ne poznaju baš dobro i znaju, recimo, ako ja sad znam nekog, znam te super, znam kakva si to i znam za taj tvoj trip da ti tako ono kao si ozbiljna i šta ja znam, deluješ, znači ja znam da ti samo tako deluješ, ali neko ko te posmatra sa strane, ko nema pojma, znači njemu skroz deluješ ono namćarasto i preozbiljno i prestrogo i ono kao ne znam šta. Tako da, eto, mislim da je to uzrok i da ti ljudi nisu ništa, ne znam nija šta, nego prosto jednostavno, eto, imaju tu tendenciju. Ja, recimo, ja nemam tu neku tendenciju za tom savršenošću, naravno u vezi nekih stvari sam frik, ono, jel? Ali uglavnom ovako, znaš, totalno sam ako opuštena i nemam nekih previše nekih tako, ono, što zacrtam sebi sada, to mora biti savršeno, ne znam nija šta. Ali, neko ima, što je sasvim okej, naravno. Mislim da u tom slučaju, eto, treba samo da se opustiš malo više i da, da ne robuješ ti tim nekim pravilima, nego da pravila rade za tebe. Znači da se opustiš i da jednostavno trudiš se da ono, znaš, budeš nasmijena koliko god možeš, da ono, znaš, da se, to je ono što stalno govorim ranije, što sam govorila, da se trudiš da budeš prisutna u sadašnjem trenutku, da ono, znaš, jer kad si tu u sadašnjem trenutku, onda nikad ne brineš da li će nešto ispasti savršeno ili će izgledati ovako ili onako ili, ne znam,
će to sad treba da se uradi na određen način i nikako drugačije i šta ja znam, znači tako neka ta pravila, jer to nas uče od kada ono znamo za sebe, jel, pravila, 1000, ono, uvezi ovako kako treba, uvezi ovako treba, i znaš, ako je osoba, ako je dete, ono kao sklono takvom načinu razmišljanja, ono totalno to onako preozbiljno shvati i ispade na kraju ozbiljno. A u suštini uopšte nije niti ozbiljna osoba, niti bilo što, nego prosto ta... I obično te osobe nisu ni svesne toga, znači da su tako ozbiljne. Znači, ni ne kontaju da tako izgledaju spoljašnjem svetu, jel, oko njih. Tako da opusti se, kažem ti, nemoj toliko da ti robuješ tim pravilima i neka ta pravila rade za tebe. Razumeš? Znači, neka bude po tvome, neka, znaš, budi tu u tom trenutku, budi svesna šta radi, šta se dešava, šta ljudi oko tebe govore, slušaj malo druge, ako se zezuju na tvoj račun u smislu, ej bre, šta je tako ozbiljno, ajde malo, uha, razdrmaj se, nasmeji se, šta ti je, nemoj da ti to samo jedno uvo uđe, a drugo izađe, nego probaj da jednostavno prihvatiš to, znači da ono, da uradiš nešto po tom pitanju, je li tako? Znači da promeniš to bukvalno sad u ovom trenutku. Osmeh je nešto što je najbitnije na svetu, ali veštački osmeh, opet s druge strane, je sranje, znači to nije ništa. Ako se smeješ na silu, isto je kao da se ne smeješ, samo ti još bude gore. Znači, iskren osmeh jeste, iskren osmeh na čoveku podrazumevam, prihvatam sve što me okružuje u ovog trenutka, znači prihvatam gde sam trenutno i ko sam trenutno i šta sam trenutno do sada, znači postigla, sve to prihvatam, blagosiljam i puštam to kao posljedicu mog razmišljanja iz prošlosti. Ja želim još više, još bolje i krećem se ka tome. Kapiraš? E, to je ono što po meni znači iskren osmeh i ovaj, i ono kad se čovjek stvarno kutrca na smeh i kada je nešto, kada je taj osmeh ono kao kako da kažem, konstantno stanje, znači kroz dan, u toku dana, da si ono stalno nasmejan, ali ne ono kao kao jao, pozitivno, a u sebi ono raspadaš, nego stvarno ti imaš taj stav da ono, ti posjeduješ ovaj tvoj trenutak. E, to je to što bi ti rekla u vezi toga. Naravno, znači ja, ma definitivno, svaka situacija u životu, što se mene tiče, vredna je osmeha, uvek ima nešto lepo, uvek ima nešto vedro i to je ono na čega treba da se fokusiramo. I treba da zaboravimo sva pravila i sva očekivanja drugih ljudi i očekivanja koje imamo sami od sebe, to je nešto što najviše tereti čoveka, najviše. To sve treba da pustimo i onda ćemo imati mesta i da se smejemo. Eto. To je moje mišljenje. Što se tiče ovo što si me pitala za serije i filmove, morat ću da te razočaram, zato što ja ne volim baš filmove. Znaš. Tako da ih ni ne gledam, iskreno ti kažem. I ne znam, tako ono bukvalno jednom u ne znam koliko vremena pogledam jedan film, ono baš retko. Posljednji film sam gledala sa Tom Cruise, kako se, Oblivion. I ono, nije nešto meni, to je... ja volim nešto, ja više volim serije, znaš. I a i to isto moram da te razočaram, zato što nisam ono sad nešto toliko ni zapaljena čak ni za te serije, ni... Ne znam, ja najviše na svetu, ja visim na YouTube-u, znači ja non stop gledam YouTube, to je ono što ja gledam. Ovako, znaš, pogledam neki dokumentarac, to i tamo koji je dobar, ja baš sad Ivan je gledao neki o ishrani, nedavno, pa ću to pogledati, zaboravila sam kako se zove. Nebitno. Uglavnom, tako, znaš, s vremena na vrijeme pogledam nešto, ali uglavnom pratim, imam neke te moje serijice koje ja pratim, koje totalno nemaju veze sa duhovnošću i ovim svim, znači, tipa zakon privlačenja i šta ja znam. Tako da, ne znam, ako te to zanima, mogu to, da ti kažem, pratim par serija, ali... Možda ćete se sad smeti, ali čak i to isto preskačem, ne pratim ono redovno. Pratim Vampire Diaries, znači to gledam, pratim, ali premotavam sve one strašne scene, pratim, šta još pratim? Da, pratim Revenge pratim, to je onako prava sapunica, ne pratim puno. Ne znam šta, ne mogu sad da se setim tačno. Uglavnom, tako neke, ono, kičaste serije.
A što se tiče ovog svega, u smislu, znaš, ono, pozitivno razmišljanje i to uglavnom tako kad uhvatim na torrentima neki dobar dokumentarac, onda to pogledam, uglavnom to bude ili Greg Braden. Sad sam neki novi skinula od autora koji se zove Bruce Lipton o pozitivnom razmišljanju i isceljenju kroz kroz pozitivno razmišljanje. Znači, to sam krenula sad da gledam, tako da vidjet ću da li je taj dobar ili ne. I uglavnom tako, znači nisam puno, kažem ti, uglavnom znači samo YouTube i to je ono, ja pičem non stop. Eto, to je to. Pozdrav još jednom za tebe i hvala ti što si se javila. Pozdravljam sve vas. Dođite, pratite me na glavnom kanalu. Da, ne znam da li ste skontali, znači ja sam postala na Face, otvorila sam novi kanal za koji će se baviti i bavi se samo afirmacijama. Tako da možete se subscribe-ovati i na taj kanal. Dole, znači ispod videa u info boxu imate sve linkove, znači tu možete da klikćete i da se subscribe-ujete. Pratite me na Google Plusu, na Twitteru i dođite na sajt, na forum i to je to. Ljubim vas puno. Ćao!